Dobro veče. Dobro veče, Dušice. Ko je to sa nama? Ovde je Lisa iz Zemuna. Dobro nam došli, kako ste? Dobro smo i ti si mnogo lep. Pozdravljam te puno. Lep. Hvala, hvala. Lep. Šta kažete na večerašnju, na goste, na emisiju? Pozdravim sve i emisiju i gosti. Pozdravim Miću, najviše tu. Hvala. Imam pitanje za Miću, ja sam iz Vasalice. A ovde u Zemunu živim. Aha. Kaži. Ti si car, Mićo. Rekla si imaš pitanje, reci. Car si, lav si, dobar si. Neka lupaju ljudi, nemoj da se nerviraš. Ostavit ću ti moj broj. Ja sam bila skoro u Sokolcu. Jesi bila? Jesam. Jesi bila za Petrovdan? Jesam. Ostavit ću ti u produkciju moj broj imati. Može, nikakav nije problem. Šta treba, reci mi? Mićo, nemoj da se nerviraš. Aleksandru, nemoj da braniš, molim te. Ne, ja se ponašam samo s odno pitanjima i odgovorima. Ništa više, samo tako. Tako je, ti si moj zemlj. Opusti se ti, ne živa. Ništa ti. Mene, gledaj neku stvar. Mene, kad bude malo zabolo da se počešem, on će već otići davno. Tako da znaš, ništa ne bude za mene. Mićo, ostaćemo u kontakt. Moj broj, može nikakav problem nije. Da vam daju produkciju. Samo reci mi koliko imaš godina da ne kažeš da sam pedofil, razumiješ? Ne, daj Bože, ja sam tvoj. Ja sam tvoja zemljakina, ja imam 50 godina. Tako vidiš, ovio, pa da razumiješ kako je. Koliko godina? 50. Bravo. Top. Ja sam i prababa, Mićo. Nek si meni živa i zdrava, ostavi telefon i opusti se. O, imam ja u produkciju, samo traži Enisa. Enisa i Zemuna, ništa se ne sekira Enisa. Opusti se i uživaj. Čućemo se, pozdravim publiku, hoćemo. Dušicu. Pozdravim Enisu. Želila sam s vama da pozdravim vas. Nemam zamerke za tebe ništa. Ti si bio ko otac njima. Jes, stvarno. Živa bila. Ko otac. U Dalilu. Nemoj da se mešaš, Dalila je bila vudata i za moju neku familiju tamo u Austriju. Ostavi Dalilu. Bila je vudata za vašu familiju? Da, da, ona je bila vudata kad je on imao udes. Pa ona pobegla, pa bila skandal. Jao, pa to je haos od njoj. Da, njega burtirala tog lika. Ne, ne, to je drugi. Ne, to je drugi, on ima udes i ostaje poslije, da, to je drugi. Ne znam ko je koga peglo više. Dobro, hvala vam što ste se javili. Hvala vam puno, Mićo, imate moj broj. Zovem te, zovem te. I idete na kafu. Zovem te, zahiraj se ništa. Mi idemo u skandarnu. Ti će da rekliš i toliko kafe, bolje piješ. Hvala, Dušice, volimo vas. Hvala, ljubimo vas, hvala. Živa bila. Broj telefona otvoren za vaše pozive, ja jedva čekam, prosto ne mogu da izdržim, da uključimo i